Kad bi ti ponudili priliku da odmah kreneš da se baviš profesionalno sviranjem harmonike i generalno muzikom, da li bi ti ostavio školu zbog toga? Da. Da. Ja bih sad ostavio, što se mene tiče, školu ti treba, neku školu moram da imam, prosto čovjek se razboli, ne možeš da sviraš i tako neke stvari mogu se desiti u životu, nepredvidljivo je, tako da moraš da imaš školu, ali ostavio bih. Morava podcast.